prvih 15 godina, tek je prvo poluvreme, poručuju naprednjaci sa rođendana stranke, koje će slaviti u drugom poluvremenu nakon izbora 17. decembra. Hoće li Zapad pokušati da utiče na ishod glasanja, ukoliko će kolona opozicija i zašto su se dva meseca pre izbora opozicioni lideri posvađali oko mandata? To su neka od pitanja za marketinškog stručnjaka Nebojšu Krstića i političkog analitičara Đorđa Vukadinovića. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam mnogo što ste ovde ovoga jutra. Dobro jutro. Poziv. Evo, dakle, 17. decembra će biti izbori. Đorđe, kakav izbor imamo mi 17. decembra? Pa evo, ja sam i u ovom nekim drugim studijima govorio da verujem kad je bilo spekulacija da će biti taj 17. decembar. Pa sam se zalitlavao kao, eto, ja verujem predsedniku. U svom stvari, ja sam verovao u procenu, jer da je on shvatio da mu to odgovara, a ne to što su ga naterali, mislim, opozicijni zahtev ili što je, ne znam, da podlegao o tom pritisku. Mislim da je opozicija šansu za pritisak propustila tamo negde u maju i junu, što sam takođe govorio ovde, i da je procena da mu to odgovara kao termin. Ja mislim da ima više razloga zašto je to tako. I zato sam i verovao da će i biti, ako dođeš. Pre neki dan sam bio u nekoj emisiji gde su svi rekli ako, da li, jer oni formalno još nisu raspisani, ali je potpuno jasno da se ide tada, zato što je u suštini to rok koji, bez obzira što je opozicija pomalo nespremna, realno, to se sada i vidi, što je opozicija zakasnila sa ujedinjavanjem, pa vidimo i sad kako na brzinu i teško se sada ujedinjuju, ali to je posebna tema. I napokon, spoljno politički tu možda može malo da se uštedi, dobije neki predah s obzirom na ove pritiske spoljnopolitičke. Tako da, sa stanovišta vlasti, to je zapravo dobar potez. Nasim što on to predstavlja kao, evo i učinio sam vam. Mislim, nije ništa učinio, ali dobro sad... Što jeste i činjenica. Oni su tražili u tom pismu od njega da on održi izbor. Ja to priznajem, sa šta su oni tražili, zašto nisu tražili ranije, zašto tražili tada, zašto sada, zašto nisu tražili razdvojene izbore i zašto nisu razgovarali, to smo pričali baš u ovom studiju, sa sedam drugom mestu, zašto nisu tražili izbore kad su imali 100.000 ljudi iza sebe, mislim, masu, onda sve kada neće da čuju za izbore. Ali to je jedna stvar. Dakle, bit će izbora, šta nas očekuje, kakav izbor nas očekuje na tim izborima, sad govorim kao iz ugla građana, ja mislim dosta mučan izbor. To se tako meni čini, naravno oni koji su ubeđeni i ostrašćeni ili uvereni u istinitost ove priče za koje stoje, onda će reći izbor je lak. Svi će reći izbor je lak, ali reći će vlast da je izbor lak i reći će opozicija da je izbor lak. Ja mislim da je izbor težak i prilično mučan, po mom i osjećaju i mojim nalazima. Vlast ne stoji u smislu podrška, popularnost, emocija na kojoj kreva prema aktualnoj vlasti, pa i gospodinu Vučiću, jeste u padu. Jeste u padu, što nije čudo s obzirom na, evo, skoro 12 godina, 11 i kusur godina vlasti, znači to jeste u padu. S druge strane, iz različitih razloga, odnos, emocija i raspoloženje prema opoziciji, blago rečeno, nije blistavo. Između ta dva neraspoloženja će građani morati da se opredeljuju u decembru. Dakle, to u tom smislu izbor neće biti lak, ne to što se biraju između dve kvalitetne priče, nego rekao bih između dve priče koje baš nisu u nekoj posebnoj kondiciji, ali će na kraju jedna morati pobediti. Isto pitanje za vas. Pa evo, da slušam Đorđe, ja isto prolazim i kroz glavu razne stvari. Ja recimo sam bio spreman da se kladim da neće biti izbora 17. jer nisam video dobre razloge za to. I u tom kontekstu, ja verujem, u tom kontekstu nisam baš neki naročito dobar analitičar, ali eto, priznajem da nisam video, niti sam video razloga da Vučić njima izlazi u susret, kao što nisam ni video razlog da oni to traže, sem pro forme, evo, pošto opozicija je posao da uvek traže izbore, pa sam mislio da je to pro forme stvar. Tako da mislim da su ovde svi iznenađeni i verovatno i SNS je iznenađen, a i opozicija koja je odjednom dobila te izbore, koja je tražila, a nije želela, je takođe iznenađena. I sad je tu zaista pitanje šta građani imaju kao izbor. Znate, ovo što kaže Đorđe za emocije, to ima funkciju svoju, naravno, ali ja mislim da je u Vučićevom slučaju to bilo na nekim prvim izborima, 2012. 2014. i tako dalje, je on išao na emocije građana i na negativne prema bivšoj vlasti i na eventualno pozitivne prema sebi i svojoj stranci u trenutku kad nije imao nikakve opipljive stvari kao učinak da ih pokaže. Pa ste danas kad imate za sebe ovu novu staničnu zgradu, samo nju pominjem iz ove nedelje kao
događaj i kao nešto što je, da ne pričamo o obilaznicama, svim autoputevima, bolnicama i tako dalje. Dakle, Vučić sad ima i njegovi ljudi iz vlasti, dakle, imaju sad problem da kad dođu kod vas ili negde da nabroje šta su sve uradili, jer to traje, to samo nabrajanje traje. I dakle, njemu sad više treba racio nego emocije. I više ide na racionalnost gledalaca nego na to koga volite, a koga ne volite. I to je sad nešto što bitno menja i karakter izbora i kampanju i sve vezano za to. Tako da, ova situacija u kojoj opozicija i dalje predstavlja jednu amorfnu masu koja sve što radi tiče se njih samih, dakle, tih opozicionara ili lidera, a ništa od onog što radi ne tiče se građana, ali apsolutno, i s vremena na vreme čak urade neke poteze koji su direktno samoubistvo i zasede, što bi se reklo. Dakle, opozicija koja posle Banjske, koja je očigledan primer jedne prilično bizarne nameštaljke Srbiji na koju, ili banane na koju treba ona se oklizne i da time učini, da, meštačko disanje Kurtiju koji je bio satiran u ćošak. Dakle, pisanje pisma u kojoj vi denuncirate sopstvenu vlast ili sopstvenu zemlju tamo nekim strancima, to je, dakle, stvar koja je potpuno neobjašnjiva. I kako sad desetak tih opozicionara, od kojih nisu svi potpuni diletanti i početnici u politici, pa bi ih i oprostio za takav gest, nego su neki ljudi koji imaju staža i kilometraže na funkcijama raznim, kako oni dozvole sebi da takve stvari rade i da se na tako direktan način pred kamerama samoubijaju, to je ozbiljno pitanje. I naravno onda problem ovog stalnog, ovog već sad postao je folklor, ovo udruživanje, ujedinjavanje pred svake izbore. Da, o tome ćemo kasnije pričati. Tajna velika. E, hajde da se zadržimo na početak na Banjskoj. Dakle, negde smo ušli u ovu kampanju pre kampanje, što bi se reklo i sa tom temom. Kosovo i Metohija je uvek aktualna tema. Bila je priča o tome da će predsjednik Srbije pobeći sada od izbora upravo zbog Banjske, da neće hteti da ide na izbore, a onda smo imali ovo što smo imali i imamo, s druge strane, ovo što je Nebojša pomenuo, ovo pismo koje su opozicioni lideri potpisali u kome traže da se predsjedniku Aleksandru Vučiću uvedu sankcije od Brisela. Pa, kad smo se ispustili na ovaj konkretan nivo i konkretan problem Banjske, onda da kažem, dakle, mi zaista bi vam potrebno da nabrajemo razne propuste, bisere i greške dela opozicije ili ovog ili onog dela. I ja ne bežim da o tome pričam, ali kad je pomenuo, sam gospodin Krstić je pomenuo Banjsku, onda vam kažem nešto što je nesumnjivo tačno. Mi ne znamo do kraja šta tu ima u pozadini, ali ono što je sigurno, za Banjsku nije kriv ni Dragan Đilas, ni, ne znam, Pavle Grbović, niti što, makoliko se ja ne slagao sa njihovim, ili ovaj, ne znam, Lazović i tako dalje, makoliko se ja ne slagao sa njihovim politikama, posebno politikama prema Kosovu. Dakle, kad je već pomenuta Banjska, onda možemo da pričamo o odgovornosti, dobro, naravno Kurtija, to se podrazumeva i Prištine, o odgovornosti Zapada, umešanosti Zapada i odgovornosti naše vlasti. Dakle, tu je prava dilema, ali ja ne, mislim, mada ne bežim od toga, ali da to pretvorimo sad u emisiju o tome ko je šta propustio oko Banjske. Ali tu je ključno pitanje da li je znao Vučić ili nije znao, da li je naša vlast znala ili nije znala. Ja verujem da, mislim, teško je da poredim i u jednu i u drugu stvar, ali šta god da je loše po vlast, i tu vam opozicija, nam, vam, kako hoćete, nije kriva. E sad, ovo pismo, tu ja, nažalost, ne mogu da branim. Naprotiv, mislim, je to zaista pucanje, šta ja znam, u nogu, da je to pogrešan potez. A što hoće time da postignu? Šta je? E, a zovite njih pa pitajte, Marija, stvarno ne znam. Pa ja mislim će oni reći da oni hoće da se ova petočinska vlast, da ne budu sankcije narodu, građanima, nego da budu vlasti. Pretpostavljam da oni to rekli, ali zovite ih pa ih pitajte to konkretno. Ja mislim da je to greška, pogotovo je to poklon
marketinški poklon vlasti, a i ne mora čak ni da se trudiš previše, čovjek, mislim, na prvi pogled to loše odjekuje. Sve da su u pravu. A pri tome, kažem, niko od nas do kraja ne zna šta je tu, ali definitivno tu, kažem, opozicija nije kriva za Banjsku. Ako išta, to je između Prištine, osnovi Kurtija, Zapada, odnosno neki njihovih tamo struktura, agentura i naše vlasti. Koga nije obavestio? Ko je kome radio iza leđa? To je posebna tema. Što se tiče pisma, i ne samo pisma, bilo je tu još problematična inicijativa koja je deo opozicije, naglašavam deo opozicije, jer i vlastima od gore da strpaju svu opoziciju jedan koš i onda je obično ih strpaju onaj najradikalniji koš da bi onda vlast mogla se širi i da paradira patriotizmom. Dakle, za ovo su krivi, za ovo udruživanje kasno i vidjet ćemo kakvo, su takođe krivi, govorim se od opoziciji, ali vala za Banjsku, za situaciju na Kosovu, nisu, tu je odgovornost na vlasti. Zašto izbori? Zašto ja bio verovat će izbora biti? Ja ne mislim da će odložiti, nisam ne mislio da će odložiti izbore zbog Banjske, ja mislim da između ostalog, baš zbog Banjske, i ne samo Banjske, nego zbog ovih pritisaka, je i rešio Aleksandar Vučić da ide na izbore, jer sad će tema izbora poklopiti više manje sve drugo, a onda kad se dočepa do kopa proleća, onda počinju izbori u Evropskoj uniji i naravno izborna kampanja u Americi. Kako vi vidite taj deo priče? Ovo što kaže Đorđe, ovo da opozicija nije kriva za Banjsku. Ma nisam ja ni rekao da su oni krivi. Ja mislim da oni nisu krivi ni za ovo pismo koje su poslali u Brisel. To je mi neko drugi napisao i dao im da potpišu, a oni ne razumevajući ništa vezano za politiku i za politički marketing iz izbore, oni to potpisuju. Evo, Đorđe kaže, šta ste rekao? Onda su još krivi, ja? Dakle, ja mislim da, naravno da nisu ovde krivi. Nije to problem, nego je problem kako se to koristi. I ako vi koristite ubistvo dece u Ribnikaru, u političke svrhe i pravite jednu, što kaže, juče sam negde pročitao, bila je ta divna jedna atmosfera na tim protestima, koji su inače bili protiv ili zbog ogorčenosti, zbog ubijstva dece. Pa ste divna atmosfera, onda izlaze, ovde sam ja bio sa analitičarima koji govore kako nisu kapitalizovali dovoljno taj zločin. To su tako neke bizarne stvari koje je koleginica na jednoj drugoj televiziji rekao da smo imali divno proleće u Beogradu. Da, ne možete uopšte da shvatite kako je moguće da neko pokušava da kapitalizuje zločin nad decom. To se nigde na svetu ne dešava. Svakoga dana u svetu imate ubistva i nad decom i u školi i ovako i onako i nigde nisam video nikakve proteste zbog takvih stvari. Međutim, ovde imate dakle, priča o tome da vi u tom konstantnom lešinarenju sad kažete, čekaj, ajde da, pošto smo kapitalizovali, jel, zločin u Ribnju, ajde da kapitalizujemo i događaje Banjskoj. Broj jedan, dovešćemo u sumnju da tu ipak ima veze s vlašću. Pa ste jutro se ovde bili Nikola Tomić, jel, i Apostolovski. Briljantno su analizirali. Jedan od njih misli da je Tomić rekao kako da bi razumeli Banjsku, moramo da razumemo ko toga ima koristi. Dakle, Srbija je jedina srpska vlast koja nema nikakvu korist od toga. Slažem se. Dakle, pošto u vlasti u Srbiji vi možete da pričate o Vučiću šta hoćete, ali da je glupan i da je idiot, to ne možete da mu kažete. Dakle, da on ima veze sa događajem koji nema nikakvog smisla i nikakvu nije mogao da izazove dobru stvar za Srbiju, već sve obrnuto. Dakle, on je oduzeo Vučiću onu stratešku prednost koju je imao u tom nepostojećem dijalogu ili toj borbi sa Prištinom. Dakle, da on takvu samoubilačku, on to ne radi. On to pokazalo se u ovih 10 godina kako je na vlasti. Ne radi takve stvari. I u tom kontekstu, dakle, ja bih potpuno isključio da vlast ima bilo kakve veze. Ali sad vi možete kažete, dobro, ali gde su službe, zašto nije? Pa evo Izrael, ima najjače službe na svetu, pa nije predvideo najužasniji napad na državu Izrael od kako postoji Izrael. A tri najjače službe na planeti ima. Dakle, kako bih rekao, tu se dešavaju ta vrsta propusta i neznanja, ali da to pokazuje vezu države s tim, apsolutno ne. Ali je bitno šta su posledice. Dakle, mi sad ošte, pošto ne znamo šta se dešava i ko stoji za toga i koje službe i koji strani interesi i ko tu pomaže Kurtiju da oživi i da se vrati u igru, možemo da nagađamo. Ovde je samo pitanje, ako smo u predizbornoj kampanji, kako to pojedinci koriste?
i kako spinuju, jel, kako pokušavaju da kapitalizuju taj događaj. A mislim da je činjenica u kojoj vi unapred okrivljujete svoju državu, okrivljujući vlast, vi okrivljujete Srbiju, dakle, za nešto što je apsolutno protivno njenim interesima, to je vrsta lešinarenja, kao i ovo u školi ribnikara. Ajmo oko ovih kolona, Đorđe, pomenuli ste ih na početku. Da, naravno, dozvoljam da se zadržite ako imate potrebu još kratko, ali da vam postavimo ovo pitanje. Dakle, oko tih kolona, šta mislite, ukoliko će kolona konačno opozicija? Ove nedelje smo videli te vesti o tome da nisu uspeli da se dogovore oko raspodele mandata na toj jedinstvenoj listi, ovaj deo opozicije, da kažemo tako, građanske. I to je već, tu već mislim, moje sposobnosti ove proročke i analitičke zakazuju, mada imam neku projekciju i radili smo neke istraživanja posljednjih mjesec i po dana sa raznim varijantama i sad sam, čini se, za malo sam pogodili, govorim o tome ko će s kim. To se stvar menja. Ali moram da kažem samo još reći dve, naravno, oko ovoga, da se to gospodin Krstić upakuje, to onda zvuči naravno kao logično i ubedljivo, ali nisu stvari baš tako jednostavne. Molim. Da. Dakle, pošto se ponovo vratim na Banjsku i na tu priču o lešinarenju. Naglašavam, za Banjsku, nemojte mi kriviti opoziciju. Čak nisu nešto mnogo ni lešinarili, ako ćemo taj izraz da upotrebimo, ali postaviti pitanje odgovornosti vlasti, svoje vlasti, to nije nikakvo lešinarenje. Na kraju krajeva, Izrael se postavlja i tek će se postavljati pitanje vlade. Pitanje odgovornosti se ne postavlja tako što se piše Briselu. Ne, ja sam se odmah... U Skupštini ili već... Ja sam rekao da je to u svojoj kanali. Jutro se Nikola Tomić govorio, meni jeste, to je bilo zaista interesantno, budući da on mnogo više prati medije zapadne, kaže da je interesantno da pogledamo kako se opozicija u Izraelu danas odnosi prema onome što se dešava u Gazi. Plačim se. Dobro. Dakle, ja znam da on to vrlo dobro te spoljno političke radi, analizi, kad se ne slažemo, ali je stvarno u tom smislu sve pohvale za njegovu ono prilježnost i minucioznost u praćanju tih spoljnopolitičkih stvari. Ali se vratim na to. Tek ćete vidjeti kako će i šta će biti u Izraelu sa Netanjahom. Ja mislim da Netanjahu, izvolite, završio svoju pesmu. On je to i rekao, samo hoću to. Da, rekao je, vidite, doći će vreme za to. Ali evo sad kad ste pomenuli tu temu, ono su citirali ga. Ali vi znate kako je vlast reagovala u Izraelu na to što se dogodilo. Odmah su napravili zajedničku vladu, odnosno kabinet ratni i uveli opoziciju u vladu. Dobro, a nisu vikali da više... Ali desio se agresija na državu. Pa je ovo oteti ljudi, šta je ona Kosovo agresija i to je jedna duga, ovako, jedna duga, dugotrajna i jedna puzajuća, ali vrlo mali agresija. To je jedna kronična stvar niskog intenziteta. Ovo je akutna stvar veoma visokog intenziteta. Odmah su napravili koaliciju vladu. A ovde su takve ideje napadnute kao lešinarenje. Dakle, u Srbiji, kada ih pozivate se, na primjer, iza. Ma da, ali oni su optužili vlast bez ikakvog dokaza da je bilo u čemu učestvovala. Odmah, istog dana. Svi su optužili. Da. Pa, znate šta, i jasno je da je vlast Izraela odgovorna za to što se desilo. Oni sad, naravno, su napadnuti hiljadu, pa ste, hiljadu i po, kada je tačno, je Izraelaca poginulo u jednom danu za večeri sata. Ali njihova opozicija nije odmah rekla, vi ste krivi. Ali nije ni vlast rekla, vi ste opozicija, izdajnička, nego ih je pozvala. Ali idemo redosledom. Bitan je redosled. Ajmo samo da se vratimo na našu opoziciju. Oboje skačete u isti mar. To je zato što briljantno logički zaključuješ. Pa moguće, pa da, sasvim moguće je to. Dobro, da. Ali je ili nešto drugo. Dakle, da se vratim na ovo. Na kolone. Lako ćemo se kolonama, to je nećemo lako, oni neće lako s tim kolonama. Ali ovo da priča o lešinarenju, mnogo puta je ova vlast lešinarila, pogotovo kad su bili opozicija na nevoljama, na realnim nedaćama prethodne vlasti. Hajde to da kažemo. Mi smo imali 2008. Ova vlast je bila očajna opozicija. Nemojte ošte da... Od 2008. Pa nije, došli se na vlast na kraju krajeva. A da, ali posle dugo, dugo godine. Od 2012. godine, tamo do dolaska ove vlasti, dakle, za vreme poslednje ili neko bi rekao, tada bi rekao prve, prave, pune desove vlade, svetom je vladala strašna ekonomska kriza. Od 30. godina najveća i najpogubnija. Pa je to tadašnja opozicija, tadašnja vlast, lešinarila, koristila, parazitirala na tome i ukazivala na delom s razvojom. Pazi, samo da ti ubacim. Nikad bivša opozicija, dakle, ako misliš na radikale ili kako hoćeš, na prednjake, kada su državne teme bile u pitanju, nikada nije se postavljala
predstavljala antidržavno. Od promene Ustava do bilo kakvih kriza. A nikada... to je Koštunica dosta vešto uspeo da dobro, jedni i drugi ali ni u vreme Tadića. Dakle, nikada se nisu, oni su se ponašali opoziciono i to vrlo oštro, dobro. Ali nikada nisu prelazili granicu ja jako, da postanu okay, antidržavna rekao, opozicija. Lešinarili svi te kako. S druge strane, ti sada imaš pola opozicije. Daj mi jedan ili primjer, treću, ako se sećaš. Pola opozicije ili ne znam, trećinu opozicije, koja isto, ja mislim, se drži dosta konstruktivno po ovim pitanjima, pogotovo kreću o Kosovo i Metohiji. To vas ne uvažava, nego ih i tekako žigoše, mislim, na ovu nacionalnu desnu, kako hoćete, opoziciju. Ali oni su rekli da je kriv Aleksandar Vučić. A pazite, realno, ne, stavi se za šta? Da, ovaj, pa isto, za Banju. Pa, realno odgovoran. Dobro, ja ajde, da ne vrtimo se u krug oko istotene. Nećemo se vrtiti u krug, ako idemo dalje. Možete da završi. Kad bi mi neko rekao zašto je tačno dobro. Odgovor. Dobro, stvarno zašto. Izvinim. Ajde, desi pričali smo o tome. Ljudi, Đorđe je rekao svoje mišljenje. 50 ljudi, 100 ljudi, ne znam koliko odavde. Pa sad će i 1000 da bude. Pa ne, ali bilo, puno ih je bilo. Po Kurti je bilo 30, koje nikad nismo videli. Polako, odu tamo. Dobro, imamo Milana Radojčića koji je čovjek rekao što je rekao. Drugi je de facto prvi čovjek srpske liste. Ma nisu otišli, to su ljudi sa Kosova. Ej, to su sve ljudi sa Kosova. Mislim, stvarno nemojte da vređujem inteligenciju koji izgledaju. Odgovorni su činimo. Čekaj, ali to ni Albanci nisu tvrdili da je neko došao iz Srbije. To su lokalni ljudi. Sva trojica ubijenih Srba su lokalni ljudi koji žive na Kosovu. Naravno, je to činjenica. Pa šta je sad? Pa ko je došao onda tamo? Ajde polako. Postali dakle, naoružene pa 30 ljudi ruku, da osnovi Kosovo. Pa čekaj, ali to vređa to je dosta, osnovu, ne, to bazičnu inteligenciju. To je dosta ružno pranje ruku od tih ljudi. Dole oni su sami ne nešto zamislili. Ma ne ljude, pa to je činjenica. Perete, to je činjenica da su to ljudi koji žive ne tu. Ne su, naravno, stvar da jesu. Ali to i oni imaju pravo da reaguju dobro. Znači, blokadom to je pranje puta kao što su reagovali stotinu puta. To je pranje ruku od tih ljudi kao su oni sami prije svoje nekače. Banjska je nesrećan slučaj. To hoću da kažem. Ovako. Ja sam još nešto pomenući inteligenciju. Dakle, dozvoli da završim, prićemo na ovu opoziciju, ali moram da završim. Ne, ne, ali nemamo više vremena, stvarno. Pa nemamo vremena, ali... Vi ste rekli svoje mišljenje. Pa nismo rekao svoje mišljenje, pošto sam rekao što se stvarno prekida. Ajde. Dakle, ne može se opreti od odgovornosti naša vlada što se dešava, ne samo oko Banjske, nego na Kosovu, posljednji god, nisam tako rekao, posljednji god, nisam rekao sada, posljednji 10 godina što se dešava. A ja primećujem jedno pranje ruku i počeli prebacivanja tog vrućeg krompira na njih dole tamo. Nesrećni koji slede svoju državu, šta će prate vlast, vladu, šta će, na koga će se osloniti. Dakle, to je pranje ruku ružno i to što radite. Ajmo na opozicijone kolone. Ajmo na opozicijone kolone. Dakle, imate polo opozicije, prelazi na kolone. To su lokalni stanovnici. Ne bojiš, opozicijone kolone. Što se tiče, polo opozicije imate, kažem, da li je pola, da li je 40% opozicije, koja ima vrlo, ono, rekao bih, državotvoran stav prema tome i vlast ih i tekako razvlači jednako i trpa u koš sa ovim koji su pisali pismo. Nije čitava opozicija pisala pismo Borelju i ovima. Znači, ja ne branim pismo, pismo po meni ne može da se pravda, neko će i da ga pravda, svejedno. Dakle, to vas ne uvažava, nego stalno koristi kad se desi nešto loše, onda je to Božja volja, viša sila, greška. Ja ne mislim namjerno, kad sam Vučić ne procenio njegovu inteligenciju, da je on to napravio, daleko od toga. I naravno da je Srbija imala štete od toga. I to je tačno da imala Srbija štete. Ali Srbija imala štete od niza poteza koja je vlast vukla od briselskog sporazuma ali na ovo. Ne bojiš, ja sad stvarno moram. E, dobro, a sad da pređemo, sad da se pređemo na kolone. Niste, pa dobro, dakle, sad moram ne bojiš da dam reč, pa ću vas vratim na kolone. Kolonama. Dakle, mada i ne moram, što mi briga. Niko ne kaže ni da se vlast ne saglašava lako. I vlast ne saglašava lako, ali mi sad ne znamo kako SNS i SPS razgovaraju, da li će ići na jednu listu ili neće. Mesecima neće, se o tome ne govori. Neće. Verovatno neće. Mislim, to sam čuo iz SPS-a. Ali ovaj, javno. Znači, izrečeno. Dobro. Dakle, hoću da kažem o čarkama tamo ili kako se na SNS-ovskoj listi dele mandate. Ovo je sve javnije i transparentnije kreć u opoziciji, pa deluje malo bezveznije. Ja lično mislim da stvarno nisu smeli da dozvole taj luksuz da se oko toga glože, iako svako ko zna politiku, inače u Srbiji, zna se često politika i najčešće svodi upravo na tu priču oko raspodele mandata. Mislim da nije presudno da će biti jedna ili tri kolone, ili četiri, bitno je da ih ne bude 15, kao što i sad ima. I kao što sam rekao u prvom delu emisije, mislim da su kasnili s ujedinjavanjem i sada i kad se udruže, a morat će se udružiti, da li u jednu, dve ili četiri, pet, Bog svet još u ovom trenutku ne zna. Mislim da u trenutku su logično da budu neke dve, ova leva i desna, ili nacionalna i ova građanska, ali može biti i više. Ali jako loše da ostane utisak da se oni glože, pa ako ne bude dve kolone ili jedna, da ispadne da to nije zbog mandata, a ne zbog toga što se politički ideološki ne slažu, kao što se realno ne slažu. Dakle, ja mislim da ova stvar sa kolonama nema veze sa mandatima. To je podmetnuta
tema da se oni navodno ne slažu. Navodno Lutovac ogorčen što nije dobio dovoljno mandata. Od koga? Od Đilasa? Za koga radi? Mislim, to je prevara. Dakle, ja mislim da ovdje imate sistematsko iz izbora iz izbora. Dragan Đilas eliminiše svoje političke protivnike ili suparnike u okviru opozicije. Da li je na ovom posljednjem sastanku na kome je ta bila proevropska opozicija ili kako se zove, nije važno, leva ili građanska, je li bio Aleksić? Je li bio Tadić? Jeremić, ok, on nije proevropska, on je eliminisan. Da, da. Nije. Ali ovi, zašto? Pa, Aleksić se rasturio sa Jeremićem jer je on pro-EU, a ovaj nije pro-EU. Da, da. Ja mislim, je bio, ali nijem pojma. Da, da. Pa ne znamo, zato što nikad nismo vidjeli spisak ljudi ili lidera koji su bili na sastanku. Evo, ja pitam, ne su bili. Dakle, nisu. Ovdje je ideja da se, dakle, Đilas eliminiše političke protivnike koji su za njega opasni, a putem ovih nezavisnih medija dovodi na mesta lidera, takozvanih outsidere, diletante, slučajne prolaznike, potpune neznalice i amatere, jer oni nisu konkurencija. I onda nafiluje te neke pokrete i ne znam kakve, takvim nekim likovima koji prave neki šum, a on je gospodar opozicije i dalje. A svako ko je ozbiljan, on ga eliminiše. Tadić je davno eliminisan. Nema ga ni u nezavisnim medijima, nema ga nigde. Znači, Jeremić također, ali on se i sam autovao iz tog društva. I sad je ideja da se izbaci Aleksić. Dakle, to je čitava ova priča. To je namešta, to kao Lutovac se nije složio zbog toga, pa se raspalo, pa neće uspeti, pa neće biti zajedno. Pa ne, to je igranka, to je jedna ovako teatra. Možete li vi zamisliti na istom zadatku, recimo, Miloša Jovanovića i Dragana Đilasa, Boška Obradovića i Mariniku Tepić? U istom nekom, sutra u jednoj vladi, ajde da kažemo, jer ako gledamo koliko ima vlast, koliko ima ali cela opozicija, s druge strane, pa, ako je to neka alternativa, možete li zamisliti takvu vladu? Teoretski sam ih ja već video zajedno kad je bio jedan od 5 miliona, jel, svi su bili na gomilu tada, jel? I ovaj Savez za Srbiju, da. Pa su svi bili jesu zajedno. Jesu Savez za Srbiju, dakle, da. Dakle, teoretski je moguće, da. Ali praktično ti ljudi ne mogu da funkcionišu ni u istoj sobi dok se kuva kafa, ne mogu se dogovoriti. Možete li vi da zamislite Srbiju i takvu vladu u kojoj će biti Dragan Đilas, kao što sam rekla, i Miloš Jovanović, Marinika Tepić i Boško Obradović, oni koji su za sankcije Rusiji i oni koji su protiv, oni koji su za, smatraju da je Srebrenici bio genocid i oni koji smatraju da nije. Dobro, shvatio sam, ali često imate, izvinjavam se, imate pravo, kao što imam pravo da odgovorimo. Imate, naravno. Ali mi se to nekako baš ne uvažava. Dakle, kao punovažnu četvrogodišnju vladu koja sprovodi politiku državnu, to naravno da ne mogu da zamislim. Ali mislim da to nije ni ideja. Mislim kao privremenu tehničku i prelaznu vladu koja normalizuje stanje u medijima i u društvu i koja ide na izbore kroz godinu dana, to mogu da zamislim. Dakle, jasno je da vlast igra upravo na tu razjedinjenost opozicije, što im i opozicija naravno ide na ruku, i u tom smislu stvara sliku starih jednih ili drugih i onda kaže, evo vidite kako možete misliti ovi zajedno vladaju. Mislim da je čitava ideja, ne mogu da potpišem, ali mislim da jeste, da se eventualno napravi neka privremena prelazna vlada koja se ne bi bavila sankcijama, Unijom, Evropom i tako dalje, nego koja bi kao pripremila uslove za neke izbore gde bi se onda konkurisao u različitim programima. To je, mislim, namera. A kad je reč o razlikama političkim i ideološkim, sam rešla rečenica, znate, vi u SNS-u ste imali, sad se to malo čistilo, također ste imali bukvalno njihove, ne znam, i Marinike, i njihove Miloše Jovanoviće, i njihove Boške, i njihove Milice. Pa ste imali i Vulina, imali ste i Zoranu Mihajlović. I mnogo i Vulina i Zorana Mihajlović, pa su svi bili pod kapom SNS-a. Tako nije to baš sad samo opozicija da je tako hetero. Evo, možete li vi tu vladu da zamislite posle izbora? Kako bi to izgledalo? Evo ovo što Đorđe rekao. Teško mi je da zamislim iz različitih razloga, ali vidim sad da istraživanja se pojavljuje koja kažu ta opozicija, ta projekta, kako ima, preko 40, a ovaj SNS pao na 30, dakle na cifru koja počinje sa 3, neko pominje 35. Zato sam ja mislio sad, pošto Đorđe istraživač, da mi kaže da li on deli to mišljenje, da će SNS da ima ispod 40, to je 35 ili tako neki broj, a da će ovi imati više 41, jer sam ja spreman da ponudim opkladu, pošto smo već ovde i kladili smo se više puta. Jeste. Ja bih stavio nešto, jel, u što se kladimo, da će SNS imati 40+,
a da ovi, kako bih rekao, neće imati 41 kako ih lažu ovi istraživači. Jeste spremni na opklad, Đorđe, u ručak? Pa vidite, ja sam to opklada dobio, vi se pomeni koliko sam dobio opklada, ali evo možemo... Ja učestvujem, da li kao posmatrač? Možete vi držiti, pa dobro. Evo ovako, samo da preciziramo. Samo recite to, da ste spremni na tu opkladu. Jesam, samo da preciziramo oko čega se kladim. Može. Dakle, ja sam blagorečno skeptično komentario sam na Twitteru bio prema tome da deo ovaj opozicija, sad stvarno dajte da završim ove stanovnička stvari, ti će se sruke. Pa sve ste završili, Đorđe. Pa nismo. Dakle, 41% po meni ova opozicija nema. Govorim, ne cela, nego se tu, ja mislim da opozicija u celini, da vam kažem nešto ekskluzivno, ima do 40-41% u ovom trenutku, ali kampanja i postoji da bi se menjali odnosi. Što se tiče vlasti, tu uvijek kad kažemo vlast, tu je malo ambivalencija, ali govorimo o SNS ili govorimo o SNS plus SPS. Dakle, SNS je oko 40%, sada poraste. Samo kratko, molim vas. Čekaj, ovo je sad procenik, pa da vidimo oko čega se definišemo. Znam, ali morate malo sažetije. Probila sam. Pa on je nudio opkladu. Dakle, ja mislim da će SNS imati tu ili jedan ispod ili oko 40, ali opozicija u celini će imati toliko. Znači, ponovo SPS ostaje izičak na vagi, ja prihvatam opkladu, ali prihvatam opkladu u smislu da će SNS imati manje. Odnosno, ako budu sami, da neće imati preko 40, toliko mogu da prihvatim. Može to. U Srbiji pričamo. Još samo prosto 6. A u Beogradu obrnuto, par posto više za opoziciju, kao što je na nivou Srbije, par posto više za vlast. Hvala vam mnogo. Dobro, smo se kladili, ja? Jesmo, jesmo. Hoćete vi da učestvujete? Ja neću ništa, ja ću samo kao da profitiram i jednom i drugom slučaju. Hvala. A ovde sam izgubila, pošto smo probili jedno 10, 15 minuta, ali dobro.